Imena Miroslav Mika Antić. Pronađeš negde nekakvog Mišu, nekakvog Gorana, Dragana, Svetu. Pronađeš drugare nalik na sebe i staneš tako i ne veruješ da ima neko kao ti, isti, na ovom drugčijem svetu. I ništa ne mora da se kaže. Sve se unapred zna i razume. Možda te neke mire sad traže. Možda Gordana neka ne ume bez tebe. Jelene, Milice, Vide, do nekog ogromnog sunca da ide. I ne znaš koliko kao ti takvih večeras ponovo nekog nemaju. I ne znaš koliko kao ti istih za susret sa tobom baš sad se spremaju. I ne znaš ko su to kao ti divni i što su jastuke suzama vlažili. A lepo ste se mogli sresti samo da ste se malo potrašili. I krećeš u život s pogrešnim nekim, s drugčijim nekim, nekim dalekim. A Boris, Vera, Vladan i Sanja još uvek samo tebe sanja.